on je ta peta FCA grupa i to su primitivne rase pasa. Moje ime je Nenad, vaš domaćin podcasta Bagira. Ispod jedne ruke pudlu, ispod druge samo jednu četku. Koja je bila prekretnica da ste uzeli sami da učite o groomingu? Ne treba davati psima živo meso, psi postaju krvoločni. Ono što rešimo da im zabranimo, to mora uvek biti zabranjeno. Recimo Jack Russell Terrier. U jednom trenutku shvatite da morate imati znanje. Mi smo kupili veliki transporter, platneni, ja ga stavio u gepek, čoveč, on kopa, stao ako neće unutra. Temperament je nešto što deli pse na pse koji su za show. Kreće sa ranim kupanjem. Naravno, mora se voditi računa da se pas ne zaplaši. Muškarci koji imaju pudle nemaju šta da dokažu više u životu. To mi isto bio veliki problem. Šta je potrebno za putovanje? Kako idu koje vakcine? Odeš na izložbu gde ti pohvale psa, a naruže ti grooming. Postoji glup pas. Kada pričamo o inteligenciji, pas je nastao od vuka. I vuk u prirodi ne jede granule, naravno. U startu ti je problem da nađeš samo smeštu koji je pet friendly. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Pokupi. Lezi, nijedan moj pas ne zna što znači lezi. Trenirati psa na dušeku. Tako su to ocene vrlo perspektivan, neperspektivan pas. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, vaš domaćin podcasta Bagira. Bagira, ćao. Naš današnji gost je izlagač pudli i kinološki sudija. Sveto, dobro mi došao. Ćao, kako ste? Evo, nije loš. Kako sluša Bagira? Bagira je super. Malo se krije, malo ode iza kamere, malo je stidljiv, ali kad se opusti, evo sad je tu i to nam je domaćin podcasta, mora da se privikao. Tako je. Sveto, šta povezuje izlagača pasa i kinološkog sudiju? Pa generalno, ja sam i počeo tako kao izlagač pasa. Zapravo, moja istorija je malo drugačija od ostalih. Krenuli smo, supruga je imala nekih zdravstvenih problema, kupili psa, pa ako kao da skratim što više. Kupili psa, pa ispalo da je to pudla, ispalo u tom trenutku nismo znali ni šta je pudla, nego eto kao gledali smo te neke karakteristike pudle koje su nam se dopale u tom trenutku. Krenuli na prvu izložbu, gde nismo znali ništa, zaista smo imali ako ispod jedne ruke pudlu, ispod druge ruke smo imali samo jednu četku, dolazimo na izložbu pasa, pogledamo sve one izlagače pudli koji imaju na jednom stolu 3-4 vrhunske pudle, na drugom stolu, odnosno 2 do 3 stola samo opreme i postavili sebi pitanje gde smo mi došli zapravo. Nakon toga ta izložba je prošla zaista super, iako ništa nismo znali u tom trenutku. I to je bilo pre nekih, boga mi, 8 do 9 godina. Tako da evo, danas imamo 3 vrhunska šampiona, između ostalog i jedna devojčica je i juniorski šampion Evrope, to je drugo mesto zauzela. Naravno da bih naučio što više kao izlagač, jednostavno sam rešio da i pređemo u malo ozbiljniji svet, to je svet kinoloških sudija, gde zaista morate naučiti mnogo više o onome što bilo koji laik zna o psima. Znači prvo si krenuo kao vlasnik ljubimca i onda kad vidiš šta se sve dešava i ostalo, onda ideš ka zapravo, vlasnik ljubimca, samim tim vlasnik jednog izloženog psa, potom došao drugi pas, treći pas i nakon toga su krenule izložbe. Samim tim jednostavno sa uspesima počeo apetiti da rastu, ali u jednom trenutku shvatite da morate imati znanje. To znanje podrazumeva i teoriju, ne samo praktičan deo, tako da eto, kako ćete najbolje naučiti ako ne da postanete kinološki sudija i da uđete u samu suštinu pasa. To jedino mi palo na pamet da nije bilo nekih neprijatnih situacija ili nešto, nepravde neke na prvim tim izložbama i onda idem da naučim kako se ocenjuje i samim tim da znam kako mi ocenjuju psa. Da. Pa između ostalo nije bilo nepravdi zaista, nisam primetio, ali generalno sam želeo da znam i sama ta pravila suđenja od samog ulaska u ringu, jer to nije samo uzeti psa, uzeti povodac i kao ušao sam u ring. Ne, tu zaista postoje pravila ponašanja i pravila hendlovanja pasa od samog ulaska u ring do postavljanja na sto i samog pregleda jednog kinološkog sudije, kako taj pas treba da izgleda i kako taj pas treba da stoji. Tako da to je sve nešto što morate naučiti usput, a samim tim ćete mnogo detaljnije naučiti ukoliko postanete kinološki sudija. Ajde, poslije ćemo malo dublje da uđemo u te prve tvoje izložbe i ostalo. Šta me zanima i šta bi volio da podeliš? Kad smo dogovarali emisiju, kad si me pitao vezano za pet show, kako smo izabrali naziv? Jasno. Ajde, evo, reci gledalcima. Koje je bilo moje prvo zapažanje? Da. Pa prvo moje zapažanje bilo baš pitao sam te za naziv samog sajta, pet show, da li to imalo nekog značenja ili ne, pa sam rekao da je sad slučajno pet show, gde se ja nasmeo i zašto mi to privuklo pažnju? Zato što se spojio dve stvari koje postoje u svetu kinologije. Zapravo imamo izložbene pse, koje nazivamo
show psi, i imamo pse jednostavno koji su apsolutno zdravi psi po svim aspektima, samo eto ne ispunjavaju te neke standarde lepote, tipa imaju malo nižu usađen rep ili zubi im nisu baš u jednostavno to je nekoj liniji koja je karakteristična za svaku rasu i njih nazivamo pet psi. Znači oni su apsolutno, naglašavam, zdravi psi, samo eto jednostavno nisu svi psi lepi i spremni za izložbu. Naravno, samim tim imamo, pored anatomije koju spominjemo, i koju onako prvo vidimo imamo i temperament psa, pa smo morali isto takođe imati temperament za izložbu, što podržavamo određen nivo ponašanja, tako da eto, i temperament je nešto što deli pse na pse koji su za show, ili pak su samo za kućne ljubimce, odnosno pet pse. A reci mi sad, što se tiče mešanaca i to, oni po defaultu spadaju u pet deo, a ne u show, znači ne mogu da budu izlagački psi. Tako je, tako je. Zašto? Zato što FCI asocijacija, odnosno Međunarodna kinološka asocijacija, je jedna skupina država koje su propisale standarde za svoje rase pasa. I samim tim, po tim standardima koje su određene države propisale, recimo pudla je francuska rasa pasa, tako da je Francuski kinološki savez dao apsolutni opis anatomije i temperamenta pudle. Ti psi moraju imati svoje karakteristike, odnosno ono po čemu se oni prepoznaju. Mešanac je pas koji je, recimo, možda i za dve pasmine različite, kao što je danas, recimo, popularno pudla i maltezer, maltipu, kako zovu, a to je mešanac. To nije standardna rasa pasa i samim tim tako je. Oni apsolutno nemaju pravo takmičenja, za sada, ne znam da će se to nešto promeniti u budućnosti, tako da oni idu u tu kategoriju pet pas. Naravno, to su apsolutno zdravi psi, čak su možda nekada inteligentniji od standardnih rasa pasa, ali jednostavno po toj našoj nomenklaturi spadaju u pet pse. Baš zato što nemaju te klasične karakteristike pasa. Znači mi možemo da čekamo samo festival pasa svih rasa i da vodimo Bagijana. Tako, za sada je tako. Nešto, da. A reci mi, kad pričamo o vrhunskom odgoju, šta podrazumeva vrhunski odgoj i koji pas spada pod... Vrhunski odgoj podrazumeva da se za početak moraju pariti psi u standardu, odnosno da se mora pariti ista pasmina, pudla sa pudlom, vučijak sa vučijakom, doberman sa dobermanom. Tako da to je nešto što za početak naravno je se ih podrazumeva, ali od toga se počinje. Samim tim gledate da parite jedinke koje imaju što manje, naravno, ne postoji savršen pas. Kada kažem savršen, mislim anatomski savršen pas. Tako da gledate da parite jedinke koje apsolutno nemaju vidljivih mane, ili ih imaju što manje. Sa druge strane, moramo shvatiti da se mane jednog psa, da li ženke ili mužjaka, ne mogu obrisati gumicom, nego se možemo nadati da će u tom leglu apsolutno dobiti jedinke koje neće imati te neke mane koje imaju njihovi roditelji. Jer ukoliko parimo oca i majku koji imaju iste genetske mane, kada kažem genetske mane u smislu krive kičme, primjer radi, sigurno će štenad ili većinski broj štenadi imati krivu kičmu. A pak ukoliko moramo da parimo mužjak ili ženku sa krivom kičmom, gledamo da oni drugi, apsolutno, recimo, nema krivu kičmu u tom smislu. A recimo, ili ima mitovi i predrasude za te pet, odnosno za show životinje, da su nesocijalizovane, da ih samo pripremaš za to, da nemaju nikakav kontakt sa drugim psima, da su uobražene, kao ljudi? Ne, pa sad ću ti reći, što se tiče mitova, ima jedan mit koji generalno svima nama, kao izlagačima, smeta. To je da, recimo, eto, pogotovo za pudle, koji su najzahtevniji u smislu tih frizura, da ih mi maltretiramo, pod znacima navodnika. Pa evo, imam, eto, nisam ponoć ti baš klipa, ću ti ostaviti kako izgleda maltretiranje, pod znacima navodnika, pudle. Ti kada pudlu kupaš, pudla se kupa na 7 do 10 dana, samim tim se preparati koji se koriste su izuzetno kvalitetni, samim tim njihova cena je izuzetno visoka. Sa druge strane, da li je pas koji se ne kupa, ućeban, živi u prljavštini i pun buva krpelja, da li je to maltretiranje ili pak je maltretiranje to što je pas negovan sa vrhunskim preparatima na 7-dnevnom nivou. Da, rekao bi da je... S jedne strane. Sa druge strane, eto, pokažu ti baš taj video gde ja kupam moju pudlu, Shine se zove, po rodovniku, i gde ona sama okreće glavu ka tušu i jednostavno baš uživa kao čovek. Tako da, to je recimo zaista mit koji apsolutno treba razbiti, da je to maltretiranje pasa. Drugo što, recimo, to su psi koji se jednostavno naviknu od malih nogu. Jer, recimo, ona zaista dođe, ne ona, imam još 2 mužjaka koji tačno nedelja, i recimo, psi imaju nevjerojatno ošće za tajming. Tačno oni nedeljom po nekom dođu i bukvalno sami uskaču u kadu, tako da sami traže. Već kao da su naučili. Tako, i ne verujem da bi pas dolazi i traži nešto što njemu ne odgovara. Jasno. A to imamo sad, recimo, kad je leto, Bagija smo naučili kad se vrati sa onih šetnje,
Zimi brišeš mu šape, imamo ono za brisanje šapa i svaki put kad se vrati brišeš mu šape i ostalo. Kad dođe leto, bukvalno stane na vrata kupatila, da mu otvoriš vrata, ulazi u tuš kabinu i hoće kupanje, odnosno samo da ga rasladiš i da mu tako obrišeš šape. Tako da navika je čudo. Dobro, Sveto, znači ti si slučajno onda došao do sveta šova. Ono, kad si krenuo pet šov, definitivno slučajno došao u šov deo. Apsolutno, pa pogotovo recimo eto ta prva izložba pasa koju, eto, spomenuo sam na početku naše emisije, nikada zaista neću zaboraviti, zato što sam ja generalno jako detaljno svemu što radim, to jest ili nešto počnem da radim u životu ili ne radim. I baš dolazim sa suprugom na tu prvu izložbu, tadašnji vlasnik, to jest odgajivač od koga smo kupili pudlu, kao da li bi izveo možda pudlu, ima izložba pasa u Beogradu, naravno u tom trenutku mi ne znamo ni šta je izložba pasa, ne da je izložba pasa u Beogradu najveća izložba u ovom delu Balkana, pa mi kao onako totalno naivno, pa kao hoćemo. Odlazimo na tu izložbu, kao što ti rekao, pudla, jedna četka, vidimo, prođemo mi tu super na toj izložbi zaista. Jeste dobili neku nagradu, nešto? Da, dobili je vrlo perspektivan. Aha. Pošto imamo kako se klasifikuje? Ajde, za one koji ne znaju, ne znam ni ja, ali kako se klasifikuje? Da, postoje više razrede pasa, to su baby, 3 do 6, zatim ide papi klas od 6 do 9 i kreću juniori od 9 do 18 meseci. Tu imamo i intermedija razred, imamo razred zrelih pasa, imamo razred šampiona gde se mogu takmičiti isključivo psi koji su već imaju svoje šampionske titule, to jest šampioni su nekih zemalja, i imamo razred veterana nakon 8 godina. Tako naravno, samim ti se vi takmičite u vašem uzrastu, kako bi naravno to takmičenje bilo što lakše za ocenjivanje i samim tim što pravednije. Jer nije isto da se takmičiš tene sa odraslim psom ili psom koji je već šampion. Tako, i koji je već i što kažeš i odrasto, ima ono celu figuru odraslog psa. Tako da, eto, mi smo u toj prvoj izložbi prošli fantastično, dobili tu ocenu vrlo perspektivan. Eto, kakve ocene sve postoje? Znači imaš vrlo perspektivan, imaš... Do razreda intermedija su vrlo perspektivan. Zašto? Zato što to su psi koji još nisu zreli anatomski i samim tim oni apsolutno ne znamo šta ćemo dobiti na kraju, to je kada pas odraste. Mi smo tada takmičili u razredu papi, tako da on dobio vrlo perspektivan. I tu su recimo ocene koje se ne dobiju pre juniorskog uzrasta, odnosno pre 9 meseci, baš iz tog razloga što ne znamo do 9 meseci kako će se pas razvijeti. Tako su to ocene vrlo perspektivan, neperspektivan pas. To je kao ono u prvim razredima škole da ti daju cvetiće i ostalo tako i oni dobijaju. Tako. Već od junior klase kreću ozbiljnije titule, odnosno već kreću ocene koje idu od 1 do 5 na međunarodnim izložbama, odnosno od 1 do 5 na nacionalnim izložbama uz prateće titule kao što su CAC, CACIB, prva klasa. Mi smo imali maltezerku Mazu, ovim putem, kažem, i ovaj ceo njuškast i ceo pet show je zasnovan na njima. Maza više nije sa nama od prošle godine, ali kažem, evo, ovo je način da nastave da žive tu. Tako da ona je bila maltezerka i onda je bilo da izađemo jedne godine samo zbog rodovnika, ali tako. Izašli smo na sajam, što ti kažeš, došli sam tamo, milion pasa, pakovana dlaka, ljudi četkaju, mi sa jednom četkom isto koji ti, prvi put onako očetkali, malo izravnjali od dlaku, pojavili se, one dobile ocenu i upisana je ocena u taj rodovnik, rodoslov kako se zove i to je to, da bi sutra mogli da je parimo. Tako da, normalno nismo nastavili posle toga, jer stvarno to pakovanje, to moraš da se posvetiš ozbiljno tome i da se time baviš ako već izlaziš na to. Tako da imam iskustva u tom jednom slučaju i stvarno je bilo što ti kažeš na taj način, kakao s Marsa pao, ne znam šta me snašlo tamo. A reci mi, Cveto, što pudla? Mislim, svi smo mi navikli, ja sam uvek želeo da imam velikog psa i onda je bilo, ja sam bio ljut kao ris kad su moji uzeli maltezera, ne ide maltezer i ja sa 20 kusur godina, što pudla? Pa nešto sad ću napraviti ili je žena uticala? Šalu, ne, nije naprotiv. Napravit ću jednu šalu, zašto pudla? Zato što generalno muškarci koji imaju pudle nemaju šta da dokažu više u životu. A kažu pa ako oni što uzimaju odrasle velike pse, da oni još tek treba nešto da dokažu. To je tako kažu. Dobro, priča, da. Tako je. Pudla, zašto? Zato što sam imao, inače ranije, moj otac je držao vučijake u njegove mladosti, potom je postao lovac, pa držao lovne pse, tako sam ja i odrastao uz pse, pored mog oca, s jedne strane. S druge strane sam imao, pa pre pudli, dobio sam za rođendan poklon Haskija, da u tom trenutku apsolutno nisam znao ništa o psima. Totalno je drugačije pas u dvorištu i pas u stanu. Jer pas u stanu čovjek se mnogo više veže. I postaje, pa ne kao član porodice, nego zaista postaje član porodice. Ali taj član porodice je naravno zahtevan. Tako da morate
sa njim i da radite, to je da radite i na njemu i sa njim. Jer recimo dobio sam Husky koji zapravo zaista nije pas za stan, makar sa moje tačke gledište. Zašto? Zato što pre svega temperament njegov i moj apsolutno se nisu složili. Napominjem, to nije bio moj izbor, nego sam ga dobio za poklon za rođendan. Samim tim, Husky je pas koji voli divljinu, voli aktivnost, voli da je na polju. Tako da, eto, on zaista nije pas za stan. Sa druge strane, Husky je pasmina koja ima i podlaku i dlaku. Što znači ima podlaku i dlaku? Menje 2 puta u toku godine, samim tim da ćete vi u jednom trenutku imati, to jest minimum 2 puta godišnje imati zaista dosta posla oko te dlake u stanu. Sa druge strane, on je ta 5. FCA grupa i to su primitivne rase pasa. Kada kažem primitivne, najmanje je ljudska ruka učestvovala u njihovom menju od postojanja. Tako da su oni ti psi ostali dosta svoji. Apsolutno su intuitivni, znaju šta rade i nisu stvoreni da udovolje čoveku, nego jednostavno su najoriginalniji. Pored, naravno, rase hrtova, koja apsolutno ništa nije menjala ta rasa. Tako da jednostavno ne možete vi tu puno uticati na njihovu dresuru i ta dresura je dosta teže nego kod pudli. Tako da eto, imao sam apsolutno to neko loše iskustvo, kažem po znacima navodnika, sa Huskyjem u stanu, gde sam mi rekao apsolutno nikada više pas u stanu. I eto, suprug imala nekih zdravstvenih problema, gde smo mi morali da uzmemo nekog psa i ne znam ko mi je rekao, slagaću te, kao pošto mi pogledaš pudlu, pa rekao, ali pudla je meni u tom trenutku bila asocijacija na brdo dlak. Ništa više. Zašto? Zato što nisam ništa znao o tome. Odnosno o toj rasi. Tako naravno krenuo malo da čitam, ne linja se, nema podlaku, izuzetno inteligentna, odnosno druga najinteligentnija rasa pasa, lako uče, sve sam je to poverovao što je pisalo na internetu, nisam poverovao u jednu karakteristiku, a to je da apsolutno nemaju nikakav miris. Jer Husky je i tekako imao svoj miris. Prelomimo tu, uzmemo i kupimo pudlu i zaista pudla apsolutno nema nikakav taj specifičan miris pasa, upi miris ručka, miris parfema, jednostavno je totalno neutralan miris dlake i apsolutno, mislim, nisu ih džabe francuski kraljevi držali na svom dvoru. Tako je. Tako da, zaista, moje mišljenje da je to pas koji je napravljen za stan. Evo, verujem mi, imam 3 psa u stanu, mi nemamo jednu dlaku u stanu. Da, moji imaju, mislim, imali su 2 maltezera, ostao je 1 maltezer Toni, za njih isto to važilo da se stvarno ne osjećaju. I to su psi koji se stvarno ne osjećaju i koji se stvarno ne linjaju. Ti možda nađeš, ti kod nas nađeš dlake, mislim, i od muškaraca i od žena nađeš normalno, a ne od jednog psa. Jasno. A sad bi samo se vratio, apropo bagija i podlake i dlake. On bi trebao 2 puta godišnje da menja dlaku, je li tako, zimi i leti. Međutim, imamo centralno grejanje i on mučenik, ja mislim da je to sve poremećeno zato što ti dođe zima, kad treba da promeni dlaku, ti imaš u stanu 20 i kusur stepeni, poremetio su mu neki balans koji je imao. Onda izađe napolje, leti, ti imaš totalnu kontru, mislim da ga bunimo. Pa pazi, ne bih se složio jer ne može mi na nečiju rasu, na nečiju genetiku uticati kroz jednu jedinku, odnosno u ovom trenutku kroz bagija. Bagija jeste prelep mešanac, ali on je nasledio karakteristike svog oca i majke. Tako da ne možemo mi sada, zato što on živi u stanu da ima ili pak klima uređaj preko leta, odnosno ima parno grejanje preko zime, ne možemo mi toliko da utičemo sada na promjenu njegove genetike. Ti nećeš imati mnogo gušću dlaku na glavi, odnosno mnogo gušću bradu i kosu, ako sad održeš da živiš na ljasci. Jasno, da. Tako da ne možemo tu puno uticati. Može eventualno da se odloži taj period, oni treba menjaju dlaku na proleće, odnosno na jesen, pa eventualno taj period može biti prolongiran kroz neke 15 dana, ali da mi tu zaista promenimo nešto konkretno samo kod njega u genetici, pa ne verujem. Ne bismo ni imali puno više kose i brade ako odemo da živimo na ljasci. U svakom slučaju kuća je puna dlaka, usisava se svaki dan, tako da velika je obaveza svakako, ali to je nasledio karakteristike oca i majke. Da, ali mnogo lepih stvari ti donosi, mnogo više nego to što ćemo da usisamo jednom dnevno i što ćeš ga očetkati onako učestalo. Apsolutno. A reci mi, iz tvoje vizure onako kupiti psa ili udomiti psa? Pa znaš šta, pitaš jednog kinološkog sudiju koji i kinološki sudija za standardizovane rase pasa, jedno škakljivo pitanje, ali u svakom slučaju, pa jedno i drugo sam za. Zašto? Zato što taj pas postaje član porodice. Da li je to pas koga si ti udomio ili kupio? Zašto sam recimo samo više na strani kupiti psa? Kupiti ali pametno kupiti.
U smislu da se apsolutno informišeš o svim karakteristikama, kako anatomije, tako prevashodno temperamenta pasa. Jer taj pas treba da provodi s tobom 24 časa. Pogotovo recimo pasmine koje su manje, one najčešće po defaultu žive dosta duže, 10, 12, 15 godina. I ti ako pogrešiš u izboru pasa, ti ćeš imati jedan uslovni problem, jer ćeš kupiti psa koji je hiperaktivan, recimo Jack Russell Terrier, koji je izuzetno hiperaktivan pas, jako vedar pas. Traži istrčavanje, traži lopticu. Tako, istrčavanje igre, a ti si recimo pun obaveza. Ti mu to ne možeš pružiti. Onda on postaje nesrećan, ti postaje nesrećan i najčešće recimo ti psi završi na ulici. Tako da sam ja više na strani kupiti psa, ali naravno pametno kupiti psa, to jest apsolutno se informisati o njegovim karakteristikama pasmine i da li karakteristike pasmine odgovaraju tebi kao tvojoj ličnosti, odnosno tom personalitetu, s jedne strane. Sa druge strane, jako je lepo udomiti psa. Zašto? Zato što si izvukao psa iz tog nekog okruženja koje nije lepo za njega. S jedne strane, s druge strane su uradili naravno dobro delo, a pak eto, sa Bagijem si ti prošao super, zaista ste se uklopili po temperamentu, tako da apsolutno sam i za tu varijantu uklopiti se, ali jednostavno, to jest usvojiti psa, ali jednostavno samo treba tu malo biti obazriv da li će taj temperament tog mešanca odgovarati temperamentu i vašim obavezama. Tako da tu samo treba da budete obazrivi pre nego što usvojite psa. To prvo vidiš onda po svojim nekim navikama šta bi tebi odgovaralo, kakav bi ti pas odgovarao, onda vidiš po rasama gde se negde mečujete, onako šta bi ti bilo okej, i onda tek uzimaš, ne kupuješ, i to smo pričali u prethodnoj epizodi da ne ide impulsivna kupovina, da to nije igračka, jer tu se dešava izbacivanje na ulicu i ostalo, deca ga izgustiraju i ne znaju više šta će s njim, izbace ga na ulicu, tako da... Ne, pas definitivno nije igračka. Pas postaje član porodice kada uđe u stan. I recimo, gde trebaju apsolutno svi budući vlasnici da obrate pažnju? Trebaju da gledaju, kada kupuju štene, naravno kupuješ štene, ne kupaš odraslog psa, treba gledati u šta će taj pas da izraste. Evo recimo primjer moje sestre, koja je želela pošto poto da kupi Newfoundlanda, jer on je bio mali meda, koji je bio presladak, i zaista to je presladak pas, mislim, jako lep pas utradan i presladak koje štene, ali se javio problem, ona živjela u stanu i taj pas je porastao na 70 kg. Tako da to više nije bio mali meda, nego to bio jedan ozbiljan pas od 70 kg. I tako da zaista moj savjet je gledati kako će taj pas biti kad poraste i samim ti da uporedite da li gde se vi slažete sa tom pasminom, odnosno njegovim gabaritima prevashodno. Da, to je jedino ono što možeš da predvidiš, kao koliki će da bude pas, inače ti temperament psa ne znaš. Ne biraš rasu po štenetu, nego rasu biraš po odraslom psu. To, ali ima ono recimo da pas ti je ogledalo vlasnika, da ako si ti spavalica i nešto, da će i onda spava isto kao ti, da upija tvoje navike, ili jednostavno živite, što kaže 24/7. Koliko ima tu, ako si izabrao recimo pogrešnu rasu, odnosno rasu koja ti ne odgovara po temperamentu i nešto, koliko vremena može da poprimi rasa i pas i da upije tvoje neke karakteristike, pa eto da se posle par godina i složite onako i da ide sve kako treba. Nažalost, iz iskustva, gde se ne uklope temperamenti psa i vlasnika, do sada što sam i čuo i video, najčešće ti psi ili završe na udomljavanju ili završe na ulici. Tako da recimo, apsolutno to, posle određenog broja godina, da li će se uklopiti, ne verujem. Najčešće će završiti na ulici ili na udomljavanju. A što se tiče poprimanja karakteristika vlasnika, pa znaš šta mogu ti reći, eto, s suprugom kada sam u autu postavljam na semaforu i naravno obraćaš pažnju na pse, mogu ti reći da psi zaista dosta liče na svoje vlasnike. Vidim po Bagiju, vidim po nama i ono što je duže tu, skonta, ja mislim da oni sve znaju, samo ne može da ti kaže bukvalno. Ne, dosta poprime gojazni vlasnici, vidim da su psi gojazni, hiperaktivni vlasnici, vidim da su psi hiperaktivni, tako da poprime. Sad, ili su oni samo dobro odabrali pasminu. Da, ono da je bila sreća na... Tako je, pa su samo uklopili prema svom temperamentu. A da li je naravno neko ko voli više da ručka, da li više psu daje da ručka, pa mislim daje naravno. Što nije dobro za psa. Ok, mi smo izabrali pet deo, ti si izabrao show deo. Tako je. Šta misliš o pet show? O pet show da je savršena kombinacija jednih i drugih stvari, da je ovo zaista nešto što nema u Srbiji, što je potrebno, prevashodno vlasnicima koji tek postaju vlasnici pasa. Zašto? Zato što ja nisam znao da ću biti show vlasnik, ja sam počeo kao pet, naravno došao sam do show pasa i mislim da je ovo jedan idealan spoj za buduće vlasnike pasa, sad da li će oni biti pet ili show, to je na njima, gde će moći da se informišu apsolutno o svemu, o veterinarima, o ishrani, o groomingu,
pa i između ostalog, naravno i sutradan ukoliko krenu da se bave izložbama pasa, da se pronađu i adekvatne informacije o izložbama, kako šta treba raditi. Tako da mislim da ste zaista top. Da smo pogodili u metu. Tako. Ali ajde, stvarno je krenulo onako slučajno, nisam znao stvarno ni, mislim znam da postoje jedni i drugi psi iz izložbi ali stvarno odabir Pet Show naziva je krajnje slučajno došlo i onda kroz razgovor sa tobom i sa ovim šta si mi otkrio, taman mislim da gađamo i jedne i druge i one koji kao mi su udomili psa i koji će biti kao pet i oni koji će ići na izložbe, tako da generalno i kroz ceo portal i kroz Newscast gledat ćemo da dovodimo tako i goste i da pričamo priče iz jedne i iz druge, i sa jedne i sa druge strane. Sad ja pozivam stvarno sve ko je u pet industriji, ko drži pet shop, ko je veterinar, a nije ulistan kod nas. Ljudi, izađite na sajt, besplatno se ulistirajte, imate dugme postani partner, popunite kontakt formu, to ide za par sati, administrator to odobri i vi ste na našem portalu. Pored toga, napravili smo sve to i za vlasnike pasa, da može da se registruje, što je neka nova funkcionalnost koju smo ubacili pre mesec dana. Da. Tako da možeš da registruješ i svoje pudle, registruješ prvo sebe, dodaš ljubimca, ljubimac, znači nije nam samo pas i mačka, može da dodaš bilo šta, u tvojom slučaju može da dodaš 3 različite ljubimca, izabereš koja je rasa, izabereš koliko ima godina, naziv, odnosno ime, imaju tvoji podaci, broj čipa i nešto što, ne daj Bože, ako ti pas nestane, možemo da triggerujemo i da kroz bazu pronađemo, eventualno ako neko nađe da može da te kontaktira, ostavljaš svoje podatke i ostavljaš neke karakteristike o svom psu. Da li voli da se igra, da li ne, to smo malo na šaljiv način stavili omiljena igračka, pa možda izabereš. I ono što smo ubacili, to je taj podsjetnik za vakcine. Gde ubaciš poslednji datum vakcinacije, recimo ove godine, sledeće godine ti stiže podsjetnik 30 dana unapred, 15 dana i dan pred istek. To je opet nama značilo i mislim da će ljudima da znači. Tako da, ljudi, ako se niste registrovali, registrujte svog ljubimca, istražite malo, pogledajte šta radimo. Imamo, recimo, spomenuli smo Mazu, koja nije više sa nama, Verka blogerka, Verka je zadužena za naš blog, tako da jedan od blogova je posvećen Mazi. Opet leto je, putovanje sa psima, dali smo jedan primjer, jedan blog je posvećen i Bagiju dok je otišao do Grčke dole, tako da mogu da se informišu ljudi šta im je potrebno za put u inostranstvo, šta je od dokumentacije, čisto da nemaju problem kad dođu na granicu. Da, inače, baš kada smo dogovarali emisiju ti ja, zašto sam pristao? Zato što si sastavio nešto što je meni bilo potrebno na godinu dana da naučim. A sad će ljudi moći kroz par klikova i par minuta da to sve informacije dobiju. Samim tim spomenuo si od putovanja, to mi isto bio veliki problem. Šta je potrebno za putovanje? Kako idu koje vakcine? Tako da zaista si ti ljudima na ovaj način omogućio da dobiju apsolutno sve relevantne informacije na par klikova. Sjajno, fantastično. Pa hvala ti, Sveto. Tako da očekujem da ćeš registrovati prvo jednu malteze, to jest ovu pudlu, pa onda drugu i treću. To je najmanji problem. Očekujem da mi stigne mail na... Kako si postao kinološki sudija? Znači, rekao si da je trigger bio, ajde naučim nešto više, način kako je to, raspitam se za ispit, kako je ceo proces? Pa postoji kinološki sudija nije nimalo jednostavno. Zašto? Zato što zaista zahteva prevashodno moraš imati ljubimca, moraš izlagati pse. Samim tim, to je jedan proces. Postoji kinološki sudija. Jel mogu ja da odem i da... Može. Mislim, sada, imam Bagija, šta mi je preduslov? Možeš otići da se prijaviš, nećeš postati odmah. Tako da, naravno, možeš otići da se prijaviš, ali nećeš postati i moraš imati standardizovanu rasu pasa, ne možeš imati mešance. Ali šta je preduslov da bi otišli da se prijaviš? A preduslov je, zaista sada šala na stranu, preduslov je moraš imati psa koji je rasan pas, znači čiste rase, i naravno krećeš da položiš grupu iz te rase. Zašto? Zato što se vodi sa jednom mantrom da ako naravno imaš vučijaka, da ćeš ti najbolje naučiti u vučijacima i onda krećeš od te FC grupe da polažeš. Tako da jednostavno moraš krenuti pripravnički staž, to je odeš do Kinološkog saveza Srbije, prijaviš se za pripravnički staž, kreće pripravnički staž koji traje godinu dana, gde si obavez da imaš zaista jedan određen broj izložbi na kojima ćeš biti pripravnik sudije. Šta to podrazumeva? Odlaziš na izložbu kod renomiranih sudija, naravno ti sam procenjuješ kod koga bi mogao najviše da naučiš, ali sve sudije su zaista fantastične, tako da nećeš pogrešiti u bilo kom svom odabiru, gde oni tebi zaista pokazuju na licu mesta prednosti, mane, rase,
na što treba da se obrati pažnja. Samim tim, kroz tih godinu dana ti dobiješ naravno i literaturu. Literatura podrazumeva anatomiju pasa, podrazumeva temperament, naravno tu se uči o bolestima, o odgoju, o nezi. Samim tim, grooming je nešto što ne spada tu grooming, naravno naučiš kasnije sam, pošto obično ljudi pitaju, jel spada tu i grooming, pored znači te anatomije, gde smo spomenuli šta sve tu spada. Takođe, dobiješ novu literaturu o poznavanju standarde rase pasa, naravno krećeš od tvoje rase pasa, odnosno položiš celu tu FCA grupu. Takođe, položiš principe suđenja, to jest pravilnik o suđenjima, da li na nacionalnom i međunarodnom nivou, kao i pravilnik o stručnom radu Kinološkog saveza Republike Srbije. Tako da to nekih, koliko se nabrao, 3 ili 4 knjige u suštini koje moraš da dobiješ, prođeš da bi... koje možeš zaista naučiti i koje položiš na ispitu. Znači, nakon ispita se sastoji iz 2 dela, usmeni, odnosno ideš položiti taj praktičan deo kod sudije i pismeni deo u Kinološkom savezu Republike Srbije, gde apsolutno ti izlačiš pitanje kao na bilo kom fakultetu i šta dobiješ od tih pitanja, to je to. Pa ako znaš, položio se, ako nisi položio, pa se vidimo tek sledeće godine, tako je. A reci mi, kažeš rase pasa, koliko ima rasa pasa uopšte u svetu? Pa, priznatih rasa pasa po FCA-u ima 331 rasa, čini mi se, slagaću ti 1-2 gore dole. I one su podeljene, to je ono nešto što sam čitao, podeljene su 10 grupa. Tako je. Kako su klasifikovane grupe? Je to naš Kinološki savet klasifikuje ili je to svetski? Ne, međunarodna, nije čak ni svetski, nego međunarodna Kinološka federacija, ona je klasifikovala u 10 FCA grupa i zapravo te grupe su zasnovane, ono što ti rekao je na početku kroz našu emisiju, ne samo po anatomiji, nego pre svega po temperamentu, odnosno po tim nekim karakteristikama te pasmine, koje su najpribližnije. Primer radi Husky, Samoyed, Ajaski Malamut, to ti ta 5 FCA grupa. Zašto? Oni su po temperamentu, pa i u nekim anatomijskim karakteristikama dosta slični. Kao recimo i grupa terijera, to ti je posebna FCA grupa. Tako da i po anatomiji, a i po temperamentu. Tako su i podeljeni u tih 10 grupa. A sam ispit je, znači ti si polagao, recimo da imaš vučija, kad ti si polagao tu prvu kategoriju, odnosno prvu grupu. Odnosno imam pudle pa sam polagao 9. 9, da. A reci mi, ti možeš sada da se prijaviš, kako ide rangiranje sudija, onaj koji ima, ko je sudija za jednu grupu, kako ide ovi koji imaju 10. Mislim, ono kao u karateu, imaš crni pojas, imaš plavi pojas. Ne, pa generalno 9. grupa ti je jedna od najzahtevnijih grupa. Zašto? Zato što se on polože u toku 2 godine. Generalno, većina grupa se polože u toku 1 godine. 9 se polože u toku 2 godine. Zašto? Zato što je izuzetno obimna, izuzetno je teška, jer to su psi za pratnju i razonodu. Jedna kategorija gde je najzastupljenija u populaciji, gde ih ljudi najviše imaju. Tako da, i recimo, oni su najdetaljnije opisani od svojih država. Tako da... Da, tu se nadovezao. Znači, svaka država, to smo rekli na početku, propisuje za svoju rasu kako ta rasa treba da izgleda. Tako je. Od anatomije, od dužine leđa, oblika glave, oblika njuške, dužine butne kosti, uglovanosti skočnog zgloba, pa samim tim čak i repa. Znači, apsolutno sve propišu što se tiče eksterijera i samim tim propišu, naravno, i kakav temperament bi ta pasmina trebala da se drži. Naravno, imamo tu blage razliku u temperamentu, koji kod ljudi nisu svi istog, ali otprilike da je to karakteristika pasmine. A ili ima nešto, najčešće rase pasa u svetu, dalje nemački ovčar, najzastupljeniji, ili je to samo do države koji je... Pa zašto je najzastupljenija rase pasa? Ok, naravno da zavisi od države do države, od nacije do nacije, ali generalno na nekom svetskom nivou su labradori, pudle, pa između ostalog i danas je Malinois, odnosno belgijski ovčar, jako popularan. Ako rešimo da kupimo nekog psa za izložbu, kakav je proces i kako pripremaš psa u stvari za izložbu? Generalno, proces pripreme pasa za izložbu nije nimalo jednostavan. Zašto? Zato što on podrazumeva da se već krene od doba šteneta. Zašto? Da bi se štene naviknulo na kompletan rad. Mislim, to isto i kao kada kod vrhunskih sportista. Neki će se u vrhunski sport sa 25 i 30 godina. Nego se kreće što ranije. Kao dete, tako je. Tako je. Tako da se, apsolutno, ne razlikujemo se mi puno od pasa za izložbu, baš u tom smislu, zato što se mora krenuti od ranih nogu, odnosno od doba šteneta, da se radi sa njim. I taj rad zaista podrazumeva jedan psihički i fizički rad. Zašto psihički i fizički? Zato što sama izložba pasa je jedan stres.
I za vlasnika i za i za psa. psa. Zašto? Zato što, naravno, očekujete najbolje s jedne strane, imate veliko očekivanje, ipak je to takmičenje, postoji adrenalin. Sa druge strane, za psa je stres u vidu dolazi na nepoznat teren, gde se nalazi ogroman broj pasa, veliki je to lavež, različiti su mirisi. Tako da za psa je stres u tom smislu, a za vlasnika naravno u iščekivanju i očekivanjima. Tako da vi jednostavno krećete od malih nogu, da psa izlažete tim nekim nesvakidašnjim situacijama, neobičnim situacijama. Recimo, vama se često na izložbama dešavaju nagli zvuci, muzika, pad nečega, gde naravno sve to poremeti koncentraciju psa. Tako da to je nešto na čemu morate raditi od malih nogu. Samim tim tu kreće i fizička priprema. Jer mi između ostalog, pored eksterijera, najbolje se eksterijer, to je kako je pas građen, najbolje se to vidi u samom pokretu pasa. I to je nešto što ne možete ukriti nikakvim groomingom. Vrhunski grooming ne može ukriti mane, anatomske mane u pokretu. Tako da to je nešto što se zaista, na čemu se mora raditi, odnosno na samim tim fizičkim pripremama, ali naravno to je pas mlad, štene, gde zaista morate znati koje ćete fizičke pripreme da sprovodite, zašto ne bi došlo do povreda. Jer ukoliko se povredi u ranom periodu, nećete posle biti ni vrhunski sportista od njega. Odakle si čitao, šta si čitao, gde si nalazio informacije, prvi put se susreo sa tim, odakle krećeš, odakle krenem da istražujem na tu temu? Pa znaš šta, eto, još jedan razlog zašto sam pristao na emisiju jeste zato što god sam pročitao na srpskom, bilo je pogrešno. Znači sve radi kontra od onog što pročitaš. Tako da mislim da će ovo biti prva emisija na srpskom gde ćemo zaista dati prave informacije ljudima od svega što im je potrebno. Generalno je svim okej, delimična šala, ali ovo i nije. Tako da, u suštini, apsolutno sam se bazirao na iskustvima ljudi koji su zaista šampioni u svom poslu. Kontaktirao ih, imao sam sreće, izašao su mi susret, naravno dali su mi ogromnu literaturu, gde sam ja uložio ogromno svoj trud i vreme i energiju da naučim prevashodno ja, samim tim da nađem taj model koji odgovara mom psu, što je takođe veoma zahtevno, to primenio i tu smo gde smo. A reci mi, ti krećeš, rekao si od šteneta, znači bukvalno moraš da ga navikneš i na to pakovanje dlake ili kako je, znači bukvalno od malena ti moraš da ga navikavaš na ono što će tek doći za njega, za njegovu izložbu. U slučaju pudla oni još se ne pakuje dlake jer ta dlaka je kratka. Tako da ne u tom smislu pakovanje dlake, ali grooming da, apsolutno, pogotovo kod pudle i kod drugih pasmina koje zahtevaju grooming, eto kao što je bio tvoj maltezer. Tako da tu kreće sa ranim kupanjem, naravno mora se voditi računa da se pas ne zaplaši. Tako da moramo imati ogromno strpljenje, jer naravno postoji tehnike kupanja, nije to samo uzmeš tuš i poliješ ga, daleko od toga. Uzmeš bilo koji šampon na šampon? Naravno, bilo koji šampon pa pas dobije alergiju, tako da ni to naravno nikako ne ide. Tako da jednostavno neka teorija mora da se nauči pre toga. Kada naučite teoriju iz adekvatne literature, a ne iz nekih sajtova neproverenog kvaliteta, samim tim to ide sve dosta jednostavnije. Kreće naravno od malih nogu, od kupanja, češljanja, feniranja, naravno dok ne dođe ta dužina dlake u slučaju pudle da treba zaista pakovanje, ali tada se već pudla uveliko navikla i zavolela sav taj grooming svet oko sebe. Naravno, kažete, sada tu morate spojiti dlaka, odnosno negovanje dlake i fizička aktivnost ne idu baš pod ruku sa drugim, to je dlaka se oštećuje prilikom trčanja, tako da tu morate imati neke i dodatne zaštite koje mi koristimo kako bismo čuvali dlaku. Zašto? Zato što taj pas i mora da trči. Da, to si rekao da, znači, što se tiče kozmetike, jednostavno moraš, ako ideš na to da ti pas bude vrhunski šampion i nešto, onda mora i ta kozmetika da bude, pretpostavljam, vrhunskog kvaliteta. Ja kažem, ja ne znam, mislim, meni da li dao jedan šampon ili drugi, pretpostavljam da ima jako puno razlike kao i kod ljudi. Pa sad, ajde, reci mi šta koristiš, jel zahtevno, jel oduzima, rekao si, oduzima vreme i energiju, koliko novčano oduzima da ti odgaješ recimo jednu pudlu i da izlažeš na takmičenjima? Pa mogu reći, novac je tu nekako sporna kategorija. Zašto? Zato što tu ljubav, energiju i prednost koju posvetiš negovanju dlaci, to je nešto što je najbitnije u svemu tome. I zaista, kada kreneš da održavaš jednu pudlu za show kvalitet, shvatiš da novac je najlakša stvar koju možeš da uradiš. Ono kao dao si novac, kupio si kao to je, šta dalje.
Tako da to je zaista nešto sa strane. A na kozmetici ne smeš štediti. Kupeš naravno najkvalitetniju kozmetiku i najkvalitetnija kozmetika ne znači da će odgovarati tvom psu, da se odmah razumemo. Nego u toj najkvalitetnijim tim brendovima moraš naći šta odgovara tvom psu. Evo, imam 3 izložbe na psa, za sva 3 psa imam drugu kozmetiku. Naravno, To je kao kod ljudi, jedan je alergičan na ovom, u I drugu mogu se ti reći, češe. ali kod ljudi se ne primećuje, recimo ti kupiš sad malo jeftiniji šampon ili malo skuplji, pa eto, ni moja supruga, ni moja sestra ne primećuju neku razliku drastičnu nakon kupanja, dok se kod puta zaista primećuje. Ili može zaista da pokvari, odnosno jako isuši dlaku, ta dlaka počne da se ćeba, ili pa ga dlaka zaista popne posle jednog kupanja, taj svilinkast izgled, nahranjena je, to se zaista vidi posle jednog kupanja da li koristiš kvalitetnu kozmetiku ili ne. Naravno, nije tu samo šampon, imaš balzame koje ostaviš u dlaci, ulja za pakovanje dlake, tako da ima tu dosta toga. Da, tamo si sad, da se nadovežemo na temu groominga i onda kako biraš, šta je potrebno za jednu negu, recimo show psa, koliko ga puta kupaš, nokti, zubi, rekao si koju kozmetiku koristiš i ostalo, kako u tom smislu ide osnovna nega za jednu pudlu francusku? Generalno rekao si, sem toga što se kreće od malih nogu, apsolutno da kupanje mora biti na 7 do 10 dana. Dlaka mora biti negovana između tog perioda. Apsolutno se mora šišati redovno na 3 do 4 nedelje. Zašto? Zato što, recimo, naravno koliko ljudi ta dlaka puca na krajevima, pričamo ako se fantastično održava, ne ako se ne održava, između 2 kupanja. Tako se ti jednostavno krajevi moraju seći. Eto, to je neki deo kojim se bavi moj suprug. Ja taj deo apsolutno znam o teoriji, ali što se tiče samog groominga, makaz ja nismo baš prijatelji najbolji, ali supruga moja radi fantastičan grooming. I to radimo grooming isključivo svojih pasa. Jer smo imali loše iskustva sa groomerima, do tada odeš na izložbu gde ti pohvale psa, a naruže ti grooming. Tako da smo mi jednostavno shvatili da moramo, ako želimo time se bavimo profesionalno, da moramo naučiti da mi groomiramo pse, ali smo naravno ostali samo groomiramo naše pse. Tako da jednostavno tu uložiš trud, energiju, gledaš šta kom psu odgovara, naravno pogrešiš. Kupiš ti najbolje preparate, ali jednostavno, rekao ti imamo 3 psa, sva 3 imaju različit preparat. Zašto? Zato što, recimo, ja imam malo suvlju dlaku, ja imam malo oštru dlaku. Pak naša ženkica ima savršenu dlaku i nju odgovara što god od preparata. Tako da to je sve do tipa dlake. I apsolutno tu moraš voditi računa o toj kozmetici, kupanje, rekli smo, 7 do 10 dana, šišanje redovno. Naravno, u sklopu tog groominga, odnosno kvaliteta dlake, jako je presudna genetika. Da se razumemo, nijedan šampon, balzam, ne može da napravi fantastičnu dlaku ukoliko pas ima genetski predodređenu loš kvalitet dlake. Odmah da se to razumemo. Znači, vraćamo se na početak i na izbor odgajivačnice, odnosno da gledaš gde ih kupuješ psa. Odnosno kako ih pariš svog muža, odnosno svoju ženku. Zašto? Zato što ljudi moraju samo da shvate da kvalitetna kozmetika je nešto što održava dati kvalitet dlake. Eventualno ga blago pospeši, blago u smislu dobije neki sjaj, dobije dlaka hranjivost, bolje prilikom pregleda, odnosno palpacije. Ali ako pas ima lošu genetsku dlaku, lošu smislu, jako oštru, jako retku, neće on dobiti mnogo više dlake, izuzetno skupim. Pa i najskupim preparatima neće on dobiti više dlake. Znači, to je nešto što ljudi moraju da shvate. Ali da li mogu lošim preparatima da pokvare fantastičan kvalitet dlake? Mogu. Opet si rekao, znači vi imate bukvalno zaokruženu priču. Šta je bilo? Izvini, dodao bih još jednu stvar apropo kvaliteta dlake. Ishrana. Da, to bi recimo ostavili kao posebnu temu i dotaćemo se baš ishrane, ali imam opet pitanje za Bagiru i on mi je sugerisao da pita... Ništa, to ćemo da kasnije, ali ishrana takođe bi svrstao apsolutno što se tiče samog kvaliteta održavanja dlake, ishrana je takođe jako bitan segment u svemu tome. A sada, znači, koja je bila prekretnica da ste uzeli sami da učite o groomingu? Šta je, rekao si da je bilo negativno iskustvo, odnosno loše iskustvo prilikom neke izložbe i onda opet literatura, ili ima neki mentor, ili ima nešto koga možeš da uzmeš da ti objasni odakle da kreneš da šišaš i da neguješ pudlu? Pa sad ću reći, prekretnice su bile generalno suze moje supruge. Suze na jednoj izložbi gde smo otišli kod groomera, groomer nam je sredio pudlu, kako je znao i umeo najbolje, otišli na izložbu i baš na dan te izložbe dolazi ta groomerka što je me sređivala našu prvu pudlu, za koju je moja supruga i danas
jako emotivno vezan, naravno, prvi pas koji se njoj našao u njenim zdravstvenim problemima. I dolazi kao, nisam mi lepo ošišala dlake na ušima. I dođe skrati, pričamo, recimo, što je jako lepo videti, pošto ti taj deo ne poznaješ, što dužu dlaku na uvu, onako daje jedan otmen izgled kod pudle, ona dođe i skrati tu dlaku za, 15 cm. Znači, skoro do same kože uva je skratila tu dlaku da bi kao izgledalo uvo punije. Mi su to radila iz nekih svojih namera, kasno su saznali, nije ni bitna ta tema, gde moja supruga tu počela plače neverovatno. I rekla je, više ne vodimo, tada smo imali samo tog jednog psa, više Valentina ne vodimo nigde, ja krećem sama da učim, pa gde završimo. Rekao, slažem se u potpunosti. Imali smo sreće zato što smo kontaktirali jednu grumerku iz Temišvara, iz Rumunije, pitali da li može da nam pomogne. Ona je, igrom slučaja, kroz nekih 2 do 3 nedelje dolazila za Beograd, upoznali se, pitali da li može da nas nauči groomingu i ona je rekla da nema problema, naučit će nas ona, svemu što zna, ali da ima jedan uslov za nas. Mi smo rekli, okej, no, pitali naravno odmah, jel da se plati, kaže ne, kaže, apsolutno nema veze sa novcem, jednostavno ja želim da radim sa ljudima koji znaju šta žele. Je, pitam u tu trenutku, šta to znači? Šta to znači, tako je. Postojem, kaže, literaturu, kada tu literaturu naučite, zovite mi, dođite kod mene u moj salon kada god želite. Ali morate naučiti literaturu. Ja sam naravno sad očekivao, ajde, ono što sam gledao po sajtovima, tada u tom trenutku, to je još pričam naš početak, možda naša prva godina, da sam očekivao možda nekih 5, 6, 10 strana, nečega. On nam poslala 4 knjige od po 350-400 stranica. Naravno na engleskom jeziku. Mislim, zašto kažem naravno na engleskom? Znam engleski jezik, ali to je stručna terminologija kojom se ja ne bavim. Da, kao u svakom poslu, kad imaš neke termine koje ne može da... Ali smo želeli da to naučimo, naučili te 4 knjige, gde zaista tu je od samog održavanja dlake, ishrane, negovanja i tako dalje. Naravno, kasnije i do samih frizura, oblika frizura i kako te frizure treba da izgledaju. Tako da kad smo sve to u teoriji naučili, otišli smo kod nje gde nas je ona prevashodno, kao što ja teoriju fantastično znam i tačno znam šta treba, ali ne znam to da napravim, da sprovedem. Da je pak moja supruga savršeno to radi, nešto je moja supruga, nego zaista kada odeš na izložbu pasa, da imaš grumere, čito profesija, i moja supruga da je grumera samo naše pse, da je ona totalno iz neke sfere ekonomije, nije apsolutno iz sveta groominga, gde tebi pohvale i tvoj pas pobedi, pa i u takmičenju grumera pse, čiji su vlasnici zaista profesionalni grumeri, to ti zaista tako da je jedan... Da, samopouzdanje. To je ono što se vraćaš na ono, da ako hoćeš da uradiš nešto i ako znaš, prvo doćeš do informacije ako te interesuje, naučit ćeš sam i... Pa evo, napravim jednu digresiju. Koliko ono super srednje, mi kao naravno ufotkamo telefon, znači nikako nešto spektakularno, slikaš telefonom, napraviš video i odlazimo na izložbe pasa i sad prilaz, recimo, eto, pa između ostalog i jedan od grumera kaže, pa kaže, ovo pudla u stvarnosti izgleda kao i na fotografijama. Da je onako totalno lajno kao preko kako bi izgledala. Pa ja sam mislio da je Photoshop. Tako da smo apsolutno da, tako da smo mi apsolutno shvatili da smo imali zaista sreće sa tom našom danas, nam je i kućna prijateljica Buru Paula se zove. Šaljemo i pozdrav danas. Tako, pozdrav za našu Buru Paulu, gde se apsolutno naučila svemu i fantastičan je učitelj. On je između ostalog imao neki takmičen grumer, da je on uvek u vrhu tom grumerskog takmičenja. Jedan fantastičan grumer, gde ona između ostalog, da, inače ona je osoba koja ima 2 završena fakulteta, bavi se groomingom. Znači to je ljubav, ono baš pa čisto, tu su recimo kada se spominjao mitovi, tu su recimo isto mitovi da grumeri su neko ko ima možda osnovnu školu i uzme makaze, ne, apsolutno ima ljudi koji imaju završene fakultete, pa eto u njenom slučaju i 2 fakulteta, ali to je apsolutno ljubav prema životinjama, prema psima, prema groomingu, gde to je neki bio i prećutni uslov da nas isto nauči, da mi moramo isto tu predanost da poprimimo od nje, prilikom groominga, tako je. I da recimo zaista, danas kada moja supruga šiša naše pse, to je do najsitnijeg detalja, ne da kažem do najmanje dlake. Dobro, znači došli do savršenstva. Tako je. I vraćamo se na ono... Tako da hvala onoj grumerki što nam je isekao uši, ono sa dlaku na ušima. Da niste imali to iskustvo, možda nikad ne bi otišli u sferu groominga. Bili bismo u proseku. Pa to.
Tako da eto i nešto, kad dođe nešto negativno u životu, nikad ne znaš zašto je to dobro, tako da... Da, to se slažem s tom rečenicom. A reci mi, sad si iskusan i sad ste iskusni, imate 3 psa, idete, kako se danas osjećaš na jednoj izložbi, kakva ti je pretpostavljam da ti je sad rutina da odeš na neki... Pa kao kod kući. Toliko se puta pojavljivo da... Kao kod kući. Pa recimo, eto, samo u prvoj godini smo imali preko 80 izložbi, gde smo uzeli preko 70 trofeja. Samo u našoj prvoj godini. Šalim se onako neka naša interna šala, nakon tog psa koga smo kupili u Srbiji, drugog psa smo kupili iz Rusije i uvezli. Naravno, po svim aspektima drastično kvalitetni pas. Gde smo mi pričali baš kao lep ali glup. Naravno, glup, mislim, pudel ne može biti glupa, ali on je tako nezainteresovan i kad god ga izvedemo, on uvek nešto osvoji u svojim rasama, caci, prvak rase. Caci je nacionalna titula, koja se dodeljuje na nacionalnom nivou, a caci bi je titula koja se dodeljuje na međunarodnom nivou i gde ti je potrebno, u zavisnosti od zemalja, gde je potrebno recimo 4 caca postao šampion Srbije ili manje ili više iz neke druge zemlje, odnosno potrebno ti je 4 caci titule da bi postao internacionalni šampion. Minimum 4 caci titule. Imaju tu još neki uslovi, ali imaš i te neformalne titule, odnosno to su titule koje nije propisano FCI, ali su recimo ima na svakoj izložbi najlepši pas izložbe, što je izuzetno teško postati, gde on, kad god sam ga izgledao, postao najlepši pas izložbe. A inače, samo ime govori dosta njemu, alter ego. Aha. Tako da, kad god smo izašli neku izložbu, on je uzeo BIS, Best in Show, titulu, pa čak ima i u razredu juniora, odnosno čak i u razredu zrelih ima Supreme Best in Show, gde recimo imaš 4 izložbe spojene za vikend i onda iz svake izložbe se odabere po najlepši pas izložbe i od ta 4 najlepša psa se bira Supreme, odnosno najlepši pas. I on je to stvario i u juniorskoj kategoriji i u kategoriji šampiona, tako da... A reci mi, svađaju ljudi na takmičenju? Dešava se. Pretpostavljam da je to kao u bilo kom sportu, bilo gde da svađaju takmičari sa sudijama, da misle da su oštećeni. Dešava se, pa često i jedna strana je u pravu i druga, ali jako retko, ali dešava se. A šta je nešto najluđe što je bilo da si prisustvovao nekom takmičenju, da ti je ostala situacija u glavi? Pa nešto što nikad neću zaboraviti, eto, naš prvi pas koji je, rekao sam da sam ja imao naravno mnogo manje iskustva, odnosno pa čak i mnogo manje znanja nego danas, ali sam imao sreće da sam mu nabavili psa koji je neverovatno inteligentan. I da recimo smo mi, eto, to je bila naša 3. izložba u životu, gde mi kao, eto, čekamo naš red da uđemo u ring, imao sam neverovatnu tremu, gde mi on razbio tu tremu, tako da kako mi razbio tremu? Pa eto, ja kao slučajno učio ga, daj šapicu, ja mu kao, aj kao baci 5, totalno naravno ne razmišljajući on baciti 5 i on, ali stavio sam ovako, baci 5 i on kao pap šapicu. I rekao, baci 5, i on drugom šapicom. Tako da imamo klipi na YouTube-u gde su nas slučajno snimili, gde mi koje bacamo 5 jedan drugome. To je baš bilo onako sa našeg početka baš jako simpatično i smešno. A sad negativni stvari, pa mislim negativnih. Nismo imali nešto što bi se uopšte i pamtilo. Što se tiče nege, tu smo prošli sve i to mi je okej. Što se tiče sad zdravstvenih pregleda, ili ima nešto što je posebno, što ima samo za show pse, ili isto da budu vakcinisani, da ideš na redovne preglede ili kako je tu za pse koji idu na izložbe? Pa generalno, apsolutno, bez obzira da li je pas za show ili je samo ljubimac, smatram da svaki pas zaslužuje da ima apsolutno kompletno zdravstvene preglede. Što to podržavam? Pa recimo, moje pse vodim apsolutno na 6 meseci, svakog mojeg pasa, bez obzira da li imam problem ili ne, isključivo volim da odrem jedan health check. Sistematski pregled kao i tako je, jedan sistematski. Naravno, apsolutno oni imaju sve vakcine, dobiju na godišnji nivou poklon naravno vakcinacije koje je za pse, tako da se time generalno nešto ne ulazim u taj detalj, nego samo imam konstantnu vezu sa svojim veterinarom, gde oni su zaista jedna savršena ekipa. Ne želim ništa prepustim slučaja, sad i da nisu show, ja bi se tako ponašao. Da, to je živo biće, to je pas. To je član porodice. Jer sa nekim provodiš 24 časa u stanu, ja taj odnos recimo nisam imao dok sam bio dete, dok naravno otac imao lovne pse koji imaju svoje bokseve, kućice, sve oni imaju savršene uslove, to su psi koji žive u dvorištu. Nisu s tobom u stanu, to je ono što sam spomenuo na početku. I tu je ta drastična razlika, makar što se tiče mene i tog nekog emotivnog vezivanja. Tako da jednostavno ne želim ništa prepustiti slučaju. Na 6 meseci idemo na sistematski pregled,
dobiju vakcine po kalendaru vakcinacije, naravno ukoliko su slučajno nešto prehlade van tih 6 meseci, mislim, što god da se dogodi, za sada nismo imali problema, otišli bi, ali dobro, to je to. Tako da zaista moja preporuka da svoje pse imaju, prvo naprave odličan odabir veterinara, jer morate imati fantastičnu komunikaciju. Ne dobro, fantastičnu komunikaciju sa svojim veterinarom. I da verujete tom nekog koga vodite? Prevashodno iz tog razloga, zbog samog poverenja, jer naravno kada smo počinjali nismo znali, pa smo se i tu opekli. To sve te recimo greške u startu, kada ne poznaješ mater, tako dečje bolesti, gde sada zaista imamo fantastičnu ekipu veterinara koji su nam i prijatelji s kojima zaista imamo fantastičnu saradnju. I to je neka moja preporuka. Naći veterinara s kojim ćete imati odličnu komunikaciju, samim tim ćete steći poverenje i koji će zaista vaše pse gledati kao član vaše porodice, a ne kao samo još jednu mušteriju koja je ušla na vrat. Da, i to je nešto na što stvarno apelujemo i kroz Njuškast i kroz Pet Show da ide da ljudi vode računa o svojim ljubimcima, znači ne samo o psima, ali kažem, dominantna je vrsta i onda kažem, vakcinišite, nemojte čitati na internetu, jer imaš i oni komentara da nema potrebe da se vakciniše ni protiv zaraznih bolesti, ni protiv besnila. Ja uvek idem iz toga, ljudi su propisali to iz nekog razloga, znači veterinar je veterinar zašto je završio neku školu i zato što nešto zna, nisam ja tu da čitam komentare, tako da i naš je apel uvek da to poštuju, jednostavno da vode računa, kao što vode računa o sebi, tako da vode računa i o ljubimcima. Pa između ostalo, eto, samo da se nadovežem na taj tvoj apel, ti psi žive s vama u stanu. Evo, imam sinčića 3 godine. Da li bih volao da imam psa, bez obzira što mi je to član porodice koga ja zaista emotivno volim, ali ipak je to pas, životinja. I samim tim postoje bolesti koje nisu bliske nama ljudima, a koje su pak jednostavno za njihovu vrstu karakterističe, tako da zašto razmišljati? A postoje vakcine. Tako da, vakcina uvek. Sve to, a koji su najveći izazovi ili problemi s kojima se ljudi susreću, nevezano dalje za izložbu ili ovako, za dresuru ili gde greše? Pa znaš šta, evo recimo mogu reći iz iskustva, pa eto i par mojih kolega koji imaju pse, šta recimo vlasnicima ljubimaca kućnih pada najteže, izvođenje pasa napolje da kakide piške. Zašto? Zato što recimo oni ih u startu nauče da ih šetaju i psi jednostavno su jako inteligentne bića, da oni shvate da ok, idem da šetam, ako završim nuždu ti ćeš me vratiti kući. Tako da oni zaista, ta njihova šetnja bude po 30 minuta, sat vremena, sat i po i vlasnici tu gube strpljenje, naravno to im oduzima dosta vremena. Tako da zaista moj bi savjet bio da ih oni nauče svoje pse da napolju idu da kakide piške. Recimo, mi dnevno za sva 3 psa izgubim 10 minuta, verovati ili ne. Jer moji psi su naučeni da mi idemo napolje, da kakimo, da piškimo, a dani treninga su totalno nešto drugo. Tako kad su dani treninga, oni tačno znaju po stvarima koje mi pripremamo, uzimamo da mi idemo na treninge, a u toku dana mi izađemo napolje, oni obave nuždu, čak i naša veterinarka se našla, kaže, jeli, kaže, tvoji psi kaki piške na komandu? Rekao, zaista kaki piške na komandu. Tako da može čak i to verovati ili ne se nauči, ako samo uporad. Naravno, kod pudle to nije nešto pretjerano teško. Tako neki drugi rase bi možda bilo malo teže, ali zaista moji psi kaki piške na komandu. Tako da izgubimo 10 minuta u toku dana, a izvodim ih 3 puta dnevno. Dobro, rekao si i da je to grupa koja je za igru i razonodu, tako da i negde ih vezuju kao i maltezera da su kućni psi, da iz iskustva maltezera naših, to je to, stvarno izađu napolje samo da što moraju, Toni pogotovo, on izađe napolje, završi tema i on se vraća, 10 minuta je mnogo, i on je sve pratio tu mazu nekako i sa njom je bio napolju. Kako ona uginula, on bukvalno izlazi mučenik napolju samo da obavi šta ima i vraća se nazad. Ali ima veze sad, pošto je Bagi veliki pas. To što je veliki, što njemu treba možda i taj trening nevezano da izvrši nuždu, njemu treba i neko izdrčavanje, nešto, da neka aktivnost, da bi izgubio malo energije i da dođe kući i da odmara onda. Pa pazi, apsolutno sve zavisi opet od pasmine. I opet se vraćamo na ovo, da li psi liče na svoje gazde? Pa da. Tako da, ako psa ti naučiš da on bude manje aktivan, pa i bit će manje aktivan. Ako pak naučiš da bude više aktivan ili pak da imaju, kažete, eto, moji psi tačno znaju kad uzimam određen transporter koji idemo samo na izložbu, određen povodac koji je samo za trening, tačno znaju, onda su već spremni za to nešto. Tako da, psi su jednostavno robovi navika. I kod njih, gde isto greše vlasnici, pa ja sam grešio na početku, moramo shvatiti da kod pasa ne može da malo je dozvoljeno, malo je zabranjeno. Ono što rešimo da im zabranimo, to mora uvek biti zabranjeno. I psi će to poštovati. Ono što je dozvoljeno, uvek im mora biti dozvoljeno i psi će to voleti.
Tako da recimo, evo primjer radi, kod nas psi ne ulaze u spavaću sobu i nama su vrata spavaće sobe uvijek otvorene. Oni dođu do praga i nikada nisu ušli. Evo recimo da, pitao si me neka smešna situacija. Prvi pas, naš Valentino kada smo ga kupili, dolazimo kući kasno, bilo 11, pola 12. I sada on je, kod prethodnih vlasnika, odnosno kod odgajivača, je piškio na onoj prostirci. Pelenici. Tako je. Ali je išao po kauču, po krevetu, po dnevnoj sobi, gde smo supruga rekli, ne, to kod nas neće sigurno moći. I mi kao uzmemo tu prostirkicu, naravno u tom trenutku ne znamo ništa, oni su nam dali te neki savet, gde kupimo i tu pelenicu, prostirku, i stavimo je ispred naše spavaće sobe, otvorimo vrata da bi nam to bio na vidiku, to prvo veče. Međutim, on je otišao odmah u dnevnu sobu. I otišao naravno na ugodnu garnituru, jer je tako bilo kod prethodnih vlasnika. I uzmemo ponovno pelenicu, stavim ga ponovno na pelenicu, to sam ponovio 3 ili 4 puta. Posljednji put je bilo, ne znam, oko 1 ujutru, i otišao da spavam. Spavalo mi se. I nećeš verovati, zovem suprugu, mislim, ja ne bih verovao da mi to neko ispričao, ustajem ujutru, apropo njegove inteligencije, ustajem ujutru, njega nema tu gde smo mi, kao, zamisli da će on spavati, ali nema ni te prostirke. Ulazim u dnevnu sobu, kad vidim, on je uzeo prostirku, dovukao je na ugodnu garnituru i legao je na prostirku, ne na ugodnu garnituru. Znači, eto, ispunio i njegove i naše. Spava naše kompromis. Tako je napravio kompromis, apsolutno. Spava na ugodnoj garnituri, ali na prostirci. Tako da, apsolutno ide o inteligenciji pasa, naravno, to ide sve posle dosta jednostavnije. Ali pravit ćete greške, u svakom slučaju. Kada kupite prvog ljubimca, pravit ćete greške dok ne naučite i sami, ali nemojte greške da ovo su beshrabe. Samo gledajte šta njemu odgovara, šta vama odgovara, ali to morate se držati toga. Ne je ne, da je da. I morate biti istrani u tome. I apsolutno, recimo, kada učite psa, kada ga dresirate, morate znati, bez obzira koliko ga volite, on je čovek i on ne može da razume, da percipira složenu rečenicu. Znači, gledajte da mu komande budu jedna, eventualno 2 do 3 proste reči. Jedna reč je idealna. I recimo, čak i te reči ne moraju značiti da će on da ih razume. Evo, navešću ti jedan najbanalniji primer. Lezi, nijedan moj pas ne zna što znači lezi. Ali svi znaju što znači dole. Odnosno, oni legnu. I komanda za lezi je zapravo dole. Jer lezi nekako su teško oni uspeli da uklavire što znači. A dole su jako dobro razumeli. Sedi je sedi. A recimo, donesi isto nisu mogli da razumeju, dok recimo daj umesto donesi su razumeli, ali daj je jednostavnija reč od donesi. Tako su to mnogo brže naučili. I eto, recimo, imali smo još jedan paradoks, odlazimo kod neke drugarice, zapravo lažem kod sestre od moje supruge, i Tino je sedeo kod nje u krilu i on mu kaže, sedi dole. Mislim, što onako mi po defaultu kao, sedi dole. On je prvo seo, pa je legao. 2 komande mu je dala. Kaže, pa ovaj vaš pas uopšte nije inteligentan. Rekao, ne, on je baš naprotiv. Rekao, ti si njemu rekla, sedi dole. On je seo, to je jedna komanda, dole mu je, lezi druga komanda, i on radio jednu i drugu komandu. Tako da, eto, imali smo baš zaista, pa do toga da smo ga naučili, eto, da razlikuje 23 različite stvari. Do te mere su puno inteligentne. Ja mu recimo stavim veliku lopticu, malu lopticu, koskicu, čarapu, peškir, slagaću te. 23 različite stvari smo stavili i ja mu kažem daj čarapu, on donosi čarapu. Daj malu lopticu, on donose malu, ne veliku. I svih 23 stvari je nepogrešivo donao. Dobro, tu se vraćamo i na ono koliko ste radili sa psima da dođeš do toga da razlikuje. Znači, morao si ti da neki trud i vreme da uložiš da bi i pas mogao da nauči. Ti si me pitao u jednom trenutku koliko je novac bitan. Novac je najmanje bitna stavka u svemu tome. Najbitniji je tvoj trud. Koliko uložiš u njega, toliko ćeš dobiti za uzvrat. Tako da nemojte očekivati da će pas da bude savršeno dete, odnosno savršen. Zašto kažem dete? Zato što kažu da je odrasla pudla na nivou inteligencije deteta 3 godine. Tako kažu neke istraživanja. Što je zaista visok nivo inteligencije. I jednostavno, ako ne radite sa njim, nemojte očekivati da ćete dobiti vrhunskog psa u bilo kom pogledu. Da, pogotovo kad je mali, ako nisi radio sa njim, što ti kažeš, mi smo imali, kad je Bagi došao kod nas, te osnovne komande da ga naučiš i on stvarno naučio je to što smo ga učili. Onog trenutka kad smo stali, ne možeš ti očekivati od njega sada, ne znam, donosi nešto ili kad ga nisi naučio, tako da tu nisu oni krivi, tu smo mi krivi samo ako ga nismo naučili od početka. Pazi, jer recimo ne postoji glup pas.
kada pričamo o inteligenciji, postoji manje i više inteligentan u smislu, pa rekao bih broja ponavljanja. Tu isto postoji neko zvanično istraživanje, gde su oni klasifikovali Je tačno da je Beagle na kraju tog pa, lanca? Pa između ostalog, tako je. Zašto? Zato što je zapravo potrebno veći broj ponavljanja da razumeju, odnosno da nauče neku komandu. I evo mi smo, apropo, kada sam pitao neka smešna stvar, evo, setio sam se, sa izložbi pasa upoznamo supružnike koji odgajaju hrtove, arapske hrtove. To ti je najstarija pasmina gde je čovjek imao najmanje upliva u njenu genetiku. To je znači ona autohtona rasa koju imaš na egipatskim, na hieroglifima, na egipatskim piramidama. I kaže, pitam ga, rekao, koliko su inteligenti? Kaže, da li mi verujete? Kaže, nama je trebalo 9 meseci da ga naučimo da se odazove na ime. I to smo imali sreće što žive jedno naselje pored Beograda i žive uz fudbalsko igralište. Kaže, supruga staje na jedan gol, ja stajem na drugi gol. I mi smo ga, supruga ga dozvoli da on kao parče hrane, da on dotrči s jedne strane igrališta na drugo i pričali mu ime, 9 meseci mu treba da nauči ime. Da. Tako da kada pričamo o inteligentnosti pasa, svi su psi inteligentni, samo je pitanje koliko je čovek ima upliv u njihovu genetiku, koliko ih je prilagodio da budu što inteligentni, odnosno da žele da udovolje čoveku ili su ostali svoji, intuitivni i žele da udovolje... S takvim karakterom da neće... Tako, i da žele jednostavno udovolje samo svojim porivima. A kad pričamo o najinteligentnijom, ko se smatra za najinteligentnijom? Border Collie. Border Collie. Pudla druga, Vuček treći. Dobro, lepo. Znači, Bagi je negde na trećoj poziciji. Tako je. Ako je povuku više na tatu ili na mamu. To. Sad bi se osvrnuo sve to na ishranu. Pomenuo si malo pre koliko je bitan grooming, koliko je to tu češljanje, pakovanje dlake i ostalo koliko je bitno. Pretpostavljam da je i hrana kao i kod čoveka jako bitna. Ono si što jedeš, tako da pretpostavljam da je i kod njih isto tako. Apsolutno. Sad tu imaš neka dva mišljenja. Da li davati dry food, odnosno granule, ili raw food, odnosno da pripremaš psima živo meso. Tu ti recimo, eto, još kada smo kod ovih tvojih mitova, razbijenje mitova, da li ne treba davati psima živo meso, psi postaju krvoločni, kako se to priča? Apsolutno netačno. Znači, pas neće postati krvoločan zato što jede živo meso. Da, to je jedan od mitova koji je stvarno... Bagi nikad nije probao stvarno, ali da li je to uticalo od... Ne. Što se tiče mojih pasa, koristim raw ishranu. Iz jednog prostog razloga što je mnogo kvalitetnija hrana. Zašto? Zato što pas je nastao od vuka. I vuk u prirodi ne jede granule, naravno. Nego jede... Nije mogo da ih nađe. Tako, nije mogo da ih nađe. S tim što kažu, recimo, poznavavaci divih životinja, da vuk kreće da jede od stomaka. Ono samim tim apsolutno pojede sve što, recimo, jelen je jeo pre toga. Su tu travu, voće, povrće, što god jelen jeo. To je već delimično svareno. I kaže da vuk kreće da jede baš od stomaka iz tog razloga što on nije krenuo od buta, nego krenuo od stomaka. Da, znači priroda i tu regulisala šta je imala. Da. Tako da on apsolutno unese i naravno i kasnije i kosti, unese i meso, ali unese i to povrće koje, to je tu travu koja je već delimično svarena bilo kod jelena. Iz tog razloga, recimo, ja isto koristim raw ishranu. Raw ishrana podrazumeva sveže, to je termički neobrađeno meso, gde ja koristim ćuretinu, piletinu, junetinu, teletinu, u zavisnosti. Apsolutno riba, odnosno lososa najčešće koristim. U toj ishrani mora, svaka porcija mora imati i deo ribe. I naravno termički neobrađeno voće i povrće. Sada postoje neka razmišljanja da li šta sve sme od voća, šta sve sme od povrća, ali generalno gledam šta mojim psima prija. Eto recimo jedna dilema da li beli luk da, ne, pa recimo postoje preparati od renomirnih proizvođača hrane za pse, gde oni imaju preparati od belog luka. Da, nema logike da ne sme da jede. A neko kaže da ne sme beli luk. Da. Ali znaš šta, recimo, beli luk je jedan fantastičan antioksidant, gde recimo ja stavim 2 ili 3 čena na tu celu kombinaciju koju ja njima napravim, to zaista ne može ništa da im naškodi. I evo nije do sada, imaju već od 8 godina i mlađi. Ali ima nešto baš što ne smeju da jedu od povrća, recimo? Pa generalno, recimo, pazi, eto, kod belih pudli se može dogoditi da hoće da se preboje. U smislu da poprime narandžast ten. Ali opet je to do genetike. Jer recimo, izbegavamo šargarepu, bundevu, ima povrće koja ima dosta karotena. I recimo, ali kažete, opet je to do genetike. Kod
mog prvog psa kod Valentina, apsolutno se to dešava, ukoliko čak, naravno, se razumemo, ti i u granulama imaš i bundeve, imaš i šargarepe. Zašto? Zato što je to povrće sladunjavo i psi ga vrlo lepo jedu. Ali, kažeš ti, recimo, kod belih pudli može doći do prebojavanja, to je dobijete neki narandžast, žućka sten. Naravno, to je prolaznog karaktera. Čim prestaneš da koristiš tu hranu koja sadrži karoten, on će ponovo da se vrati na čistu belu boju, dok recimo pak moja druga pudla, odnosno alter ego, koji je takođe bio, na njega ne utiče ni malo. A karoten pak s druge strane je idealan za kvalitet dlake. Dok moja pak ženkica, odnosno Shine, zašto ovako baš sa emocijom govorim o njoj, zato što je on neverovatno vezan za mene, on je baš onaj knjiški primer veran kao pas. Da. Znači, moja senka, da recimo ona je crna i tih problema nema. Tako da je to recimo neki savjet izbjegavati kod belih pasa, naravno to znači i za maltezere, za sve bele pse može doći do prebojavanja dlake, ali je to opet na nekom genskim nivou. Tako da tu izbjegavati preparate, odnosno povrće, odnosno voće koje sadrži karoten. Ajde mi stvarno, što se bagija tiče, tu su granule 99% i konzerva nekog mesnog narezka ili nešto što već imaš da kupi. Sad, tvoja preporuka recimo za njega, ne preporuka, u stvari ne pričamo ovde preporukama, nismo veterinari i ostalo, nego šta bi mi ti savjetovao ovako da jednom nedeljno ili jednom mesečno da mu ubacim neku raw hranu i... Pa kao što si spomenuo, tebi je granula, odnosno dry food, balansirana hrana. Balansirano u smislu, apsolutno ima sve vitamine i minerale, s jedne strane. Sa druge strane, tu ti samo se javlja problem kvaliteta te hrane, tih suvih granula. Zašto? Zato što imaš, naravno, i sam si primetio da je dijapazon cena kod granula jako širok. Od 15 kg džaka za 1.500 dinara do 5 kg za 15.000 dinara. Da li si ikad zapitao zašto ta tolika razlika? Pa sad imaš dve škole. Mišljenje je ono što neki put, kao i u svemu, imaš do brenda i do uvozne hrane, recimo. Dobro, slažem se. Ali imaš i do toga da su normalno kvalitetni sastojci. Evo, pitaću ću nešto, ali da mi budeš iskren. Koliko si puta pročitao analitički sastav granula koje daješ svom psu? Iskreno, osim velikih slova da ti piše koji je procenat mesa i ne razumem šta piše. Zato bi, voleo i da popričam na temu baš toga. I pričao sam baš sa vlasnikom jednog pet shopa odakle da krenem, šta da gledam. Ne znam ni kod nas za ljudsku ishranu šta bi gledao konkretno, a ne za njih. Tako da... A da li se sećaš tim velikim slovima šta je pisalo? Pa recimo 70% ili 50% mesa, a onda staviš zvezdicu neku, pa šta podrazumeva pod tim meso, pretpostavljam da ide tako. Onda jesi pročitao šta znači ta zvezdica? U ovima, pošto bagi stvarno na super premium hrani, Dobro. Tako da tu jesam. Nemamo puno pasa, odnosno imamo samo njega i onda gledamo šta mu dajemo i od početka je tako bilo. Jasno, tako da jesam. U tom smislu vidio sam i uvek je tu da je jagnjetina, da imaš piletinu i da imaš recimo ribu ili nešto, znači uvek mu je takav sastav bio na Ne, generalno proizvođači hrane su iskreni po tom pitanju, oni stave 20, 30, 50, 70%. Kako oni to definišu? Ne mesa, nego stave aj sad parafrazirajuću produkata od piletine. To može značiti i meso, može značiti samo koža. I koža je od piletine, tako. Ali apsolutno nema tu hranjivu vrednost kao meso. Jer recimo većina proizvođača zaista stavi da ima 30% samo pilećeg mesa bez kože ili čega već, a s druge strane pak oni recimo brendovi koji imaju jeftiniju hranu, oni pak stave da su to pileće prerađevine. Tako da to mogu biti i nogice i koža, a bit će sigurno i malo mesa. Tako da je to recimo na što treba da se obrati pažnja kada se odlučuješ za kvalitet ishrane. Naravno, samim tim i tu već i finansijski deo odlučuje koliko možeš i platiti. Da li ćeš super premium, ultra premium ili kako su oni već to sve definisali, svoj kvalitet hrane. A s druge strane, raw ishrana, pa mislim, da li je jeftinija? Pa možda i nije, možda i jeste. Nisam zaista nikada stavljao na papir što se tiče novca, ali oduzima mnogo više energije, jer ti zaista tu hranu moraš da odeš da kupiš, da izmeriš tačno određenu količinu različite vrsta mesa, da napraviš tačan odnos mesa i kostiju, tačan odnos mesa, kostiju, voća i povrća, odnosno povrće i voća, pa voće, povrće zajedno sa mesom i kostima. Tako to je dosta kompleksnije, ali recimo se meni to na mojim psima pokazala najbolja varijanta.
I gde najčešće opet se napravi greška. Jedan put kada pređu na raw ishranu, teško se vraćaju na granule. Znaju šta je dobro. To je za izbirljive pse, naravno. Doduše, uvek smo išli kao da li ga smaraju više granule, znaš. Tu ceo život jede granule, kao jedi ti ceo život granule, pa vidi da li su ti dobre Tako da onda gledamo da mu makar tu konzervu pomešamo sa granulom, pa da to bude nešto šareno. Od čestih grešaka koje se javljaju, mogu ti reći. Pogotovo recimo ako imaš pudle pas koji je veoma probirljiv što se tiče hrane. Do te mere, eto recimo naš alter ego. Bio je na raw ishrani i ne znam šta se dogodilo. Da, putovali smo, nismo bili mesec dana u Srbiji. Naravno sad gde ću nositi raw hranu sa sobom. Naravno, kupio granule. Ok, najkvalitetnije, najbolje moguće u tom trenutku. Da li mi ti veriš da on 3 dana ništa nije jeo? 4. 5. dan je jeo po jednu granulu. Samo da preživi taj dan. Da, i onda smo shvatili da pas definitivno neće jesti granule i naravno natere me tamo gde smo bili, napravili smo neku manju količinu te naše raw ishrane, ali pudle su do te mere probirljive. Tako da recimo što to najčešće nije problem sa većim, odnosno sa bagijem, pretpostavljam da ti nemaš problem šta jede da može sve. Nikad sa njim nije bilo problema oko toga, jedeš šta mu daš. Sad, da li to ide opet ono što je udomljen, da li se on seća da je bio udomljen, pa kažem udomljeni psi neko uvek ide i dalje to mit ili opet se vraćamo na mitove, da su zahvalniji i da, dao si mi granule, pošteno na hrani smene. Ne. A kažete, tu ti je ona najčešća greška da recimo ljudi pomisle da ih smaraju više granule, pa ajde da im promene i tu naprave problem. Ne, njima hrana je hrana, oni su zadovoljili svoju osnovnu potrebu, da se nahrane tog dana, tako da dalje ta osnovna potreba bila u vidu granula ili u vidu raw hrane. Tako je. I tako da njega to ne smara da ako jede samo granule. Ali možeš mu napraviti problem ukoliko si mu dao raw hranu, i recimo imaš pudlu, pa još i patljost, odnosno, ili to gde ona zaista je neverovatno probirljiva. I onda ti uđeš u začaran krug, sad neće da mi jede granule više. A ti baš želiš da hraniš granule, nemaš energije, snage, nemaš vremena da se baviš raw ishranom. A iz raw ishranom zaista treba i znanje. Sve to dolazimo do putovanja i ti imaš 3 psa, mi imamo bagija. Koliko je, jer vodiš sva 3 psa uvek sa sobom? U suštini da. To je organizacija, pretpostavljam, sa jednim psom je velika organizacija. Gledaš prvo kako nalaziš smeštaj sa 3 psa? Obično kao pet laud, ali ne za 3 psa. Ne, kada kažem u suštini, da, to samo se odnosi da li je nekada moja mama slobodna da mi pričuva nekog od pasa, jer zaista nisam pobornik pet hotela. A da li se javljaju problemi da nađemo smeštaj koji je pet friendly? Da, ali mi je to nekako lakše da prebrodim, nađem smeštaj koji je pet friendly, bit će mi malo teže. Ali znam da sam poveo svog ljubimca i super, idemo na plažu. Posjećati baš snimke, imam recimo gde moja Shine se vozi na dušiku, na moru. Savršen trening. Eto, to je jedna od tajnih kako postoji fantastičan balans, jeste trenirati psa na dušiku. Da, Bagi nije probao. Mogu ti reći, ne kulira, nego baš surfuje. Znači, stoji sve vreme, ja je kao vučem, pravim talas i on sve vreme balansira. Bagi obožava i spomenuo sam i blog na našem portalu, gde smo išli prvi put za Grčku sa njim, prvo dok se navikao, stvarno je on u kolima bio od malena i navikao se na kola. Međutim, prvi put idemo, Kefalonije 1200-1300 km. Izvini, zapamti na čemu si. To je isto još jedna bitna stvar koju ljudi moraju da rade dok je pas mali, da ga naviknu na auto. Zašto? Zato što krenu dosta kasno da ga uvode u auto, počeće da povraća. To smo imali problem sa Mazom, ona je povraćala od početka, bukvalno do svaki put kad ide, ali s Bagijem stvarno nije bilo problema, uvek je bio u kolima, međutim 1200 km, ajde u gepek nekog terenca smo vozili i gepek mu je bio idealan, onako nikad nije bio u transporteru, dole za Grčku, niti te ko pita, niti normalno uvek smo imali pasoš, uvek je vakcinisan bio, ali stvarno za Grčku nikad problem nismo imali, niti su proveravali pasoš ikad za njega. Ali on mučenik na 2 šape sve vreme stavio. Znači 12 sati smo mi putovali do Dolenja, 12 sati na 2 šape. I tu je, kad smo došli na more, on je kao da je kopao. Bukvalno kad je izašao iz kola, bukvalno je bio mrtav. Međutim, takvo oduševljenje, prvi dan na peščanoj plaži, uvijek gledamo plaže, prvo mi volimo peščane plaže, drugo zbog njega.
on se tako navikao i sada bukvalno nemaš nikakav problem. Sam za sebe Jasne. uđe u vodu kad hoće, izađe iz vode, jedino šta mu je bio uslov, mi nikad nismo suncobran nosili na more, jedino je bilo kad smo sa njim tad prvi put otišli, traži suncobran. Mi smo kupili suncobran zbog njega, zatvoren je bio i čuješ grguće samo grr, grr. Ja otvorim suncobran, on dođe, legne i to je to. Dođemo na neku... Tu se samo mora voditi računa, apsolutno. Da, dođemo na neku plažu da je bio kamen, ja probam 2-3 puta da stavim suncobran, ne ide, ja zatvorim suncobran, čuješ njega. Grr, grr. Tako da, eto ti, ali jako, mislim... To je to komunikacija vlasnika i... Tako je, razumeš ga šta hoće ali nikakav problem, ništa ti više ne traži nego da ti ostao, ono, kad si u Beogradu sa njim, tako da mi stvarno jako lepo iskustvo imamo i uvek gledamo da ga vodimo sa nama. Mi imamo jednog, pa ajde, naći u smeštaju, ali ti sa 3, okej, treba da pročekaš malo više. Jeste problem, dobro, znaš šta, recimo, zaista sam ih navikao, oni sede na zadnjem sedištu, okej, generalno kada treba se pređe granicu, oni su u transporteru, nekada su mi i samo u transporteru, sve zavisi koliko to putovanje. Naravno, koliko duže putovanje, recimo, oni zaista vole transporter i na to mora da navikneš pse. To jeste. Problem je ako ti psa ne navikneš na transporter. I tu se opet javlja problem. Tu je naš problem zašto oni ne ide. A to su sve naše greške u startu. Mi smo kupili, izvini, molim te što ti upadam, to prvi put kad smo išli, mi smo kupili veliki transporter, platneni, ja ga stavio u gepek, ma čovječ, on kopa, stao, ako neće, unutra mučenik, jer nije naviko na njega, jasne, tako da slažem se. Jasne. I onda smo rekli, ok, naša greška, ideš u gepek. Drugo, recimo, transporter je za njih hlad. Tako da, recimo, apsolutno, kada se vozimo, pogotovo duži vremenski period, svi oni imaju svoj transporter, stavimo transporter, naravno, zastanemo u nekom trenutku, da oni obave svu nuždu koju imaju da obave, da malo protegnu nogice i opet se, ali pazi, oni se sami vraćaju u transporter. Znači, ja zaista nemam nikakvih problema kao da ih ubaci nešto na silu, ne. Tako da, što se tiče samo putovanja, nikakav problem. Ok, u startu ti je problem da nađeš samo smeštaj koji je pet friendly, ali samo ukaz tu završava. Treba će ti malo duži vremenski period da to nađeš, pošto naravno, nažalost, trećina samo je pet friendly, ali okej. Naravno, apsolutno moramo ispratiti ovu papirologiju koja je potrebna za prelazak granice, od pasoša, redovne vakcinacije protiv besnila, zdravstvenog sertifikata, ali dobro, to nije ništa. Test na titar. Tako, apsolutno. Tako da to ništa, generalno nije sporno, to se izvedi jedan put i, recimo, test na titar traje doživotno. Ukoliko se pas vakciniše redovno, unutar 1 godine. Tako je, tako da, evo sad ne moraš da čekaš veterinara, registruješ sva 3 ljubimca, aktiviraš podsjetnik za vakcine i nikad nećeš zaboraviti, tako da, lepo i korisno. Dobro, sve to. Privodimo onako kraju lagano. Ajde, daj mi 5 stvari koje svaki vlasnik mora da zna i koje preporučuješ da zna pre nego da uzme ljubimca, bilo da je to pet, bilo da je za show i za izložbe. Pre svega da bude iskren prema sebi, da zna sebe. Pošto zna sebe, svoje sposobnosti, karakteristike, svoje mane, tada tek kreće da bira ljubimca, naravno koji ima iste karakteristike kao on. Jer ukoliko dobere ljubimca sa drugim karakteristikama, ući je jedan od problema o kojima smo govorili. Naravno, kada dođe pas u dom, preporuka da bude što mlađi, apsolutno nije bitno da li će se udomiti ili kupiti. Zašto što mlađi? Zato što je mnogo lakše da ga oblikuješ prema svojim potrebama. Samim tim moraš apsolutno voditi računa kako ćeš to raditi i biti dosledan u tome. Recimo, druga stvar. Šta je zabranjeno? Zabranjeno uvek. Šta je dozvoljeno? Uvek i dozvoljeno. Naravno, moraš voditi računa o zdravstvenom stanju svog psa, o ishrani, naravno, moraš mu posvetiti vreme. Eto, to su tih nekih, recimo, 5 stvari. Bez iskrenosti prema sebi, to je svojim karakteristikama, svojim obavezama, nemoj birati psa. I nikako nemojte birati lepo malo štene, a zaboravite da će to štene, recimo, imati kroz godinu dana 70 kg. Znači, gledajte odraslog psa, kako će biti. A štene će svako štene lepo i slatko. Spremio si ti jednu malu igricu, to je ono baš za kraj i sve goste... Dobro, to sam sad iznenadio, okej. Tako da to nije bila priprema. Kažem ti 2 pojma, ti izabereš jedan. Okej. Kuca ili maca? Kuca. Kornjača ili zec? Zec. Terarijum ili akvarijum? Akvarijum. Maltezer ili vučijak? Vučijak. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Pokupi. Udomi ili kupi? Kupi. Baci petardu ili baci šapu? Šapu, naravno. I na kraju pet ili show? Show. Hvala ti puno. Zapravo, pet show. Pet show, da. Sve to, hvala ti puno.
Hvala tebi na pozivu. Stvarno sam uživao, ovo je definitivno prva emisija, odnosno prvi njuška sa tobom, imamo toliko tema i ja pretpostavljam da ćemo se viđati malo češće onako i da ćemo malo teme zagrebati. Prošli smo onako nešto šta bi moglo da koristi nekom vlasniku, odnosno nekom ko potencijalno želi da kupi ili udomi psa i mislim da smo prošli te neke teme, ali svakako mislim da bi trebali onako malo dublje da uđemo u neku tematiku, tako da pretpostavljam da ćemo se viđati ponovo. Drago mi što postoji ovakva neka misija. I drago mi što uopšte Njuškast. I što postoji ovakav sajt i ovakav koncept koji si osmislio, jer mislim da će svima biti od koristi. A meni je drago što mogu da pomognem u svemu tome. Super, sve to. Očekujem te da registruješ prvo to si ti rekao, 3 pudlice i da aktiviraš podsjetnik, a mi se svakako čujemo i to je to, bilo mi je drago. Hvala takođe. Hvala vam puno svima što ste bili sa nama. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste uspeli da saznate nešto što vas interesovalo i što niste znali. Ono što vas, ako smo ostali negde nedorečeni i imate neko pitanje za Svetu koje bi mogli da odgovorimo, slobodno pišite u komentarima. Gledat ćemo da se čujemo sa Svetom i da razjasnimo eventualno neke nejasnoće. Ja vas pozivam opet da posetite sajt petshow.rs, da vidite šta radimo, dokle smo stigli. Pozivam vas, ukoliko ste iz pet industrije, da registrujete svoj biznis, odnosno da postanete naš partner. Ulistavanje je potpuno besplatno. Ukoliko ste vlasnik ljubimca ili nameravate da postanete vlasnik, registrujte se i registrujte svog ljubimca, aktivirajte podsjetnik i to je to, pomoći će onda da ne zaboravljate kad je vakcina. Posetite naš Instagram profil, zapratite nas na YouTube-u, sad opet idemo na like, share, subscribe, ali pre svega toga uvek imamo poruku našeg neformalnog CEO Bagija. Bagi, dođi vam. Neće, sad je stidljiv. Ono što uvek apelujemo i što Bagi apeluje da pričamo kroz emisiju, odnosno kroz njuškast, to je to. Ljudi, pokupite za svojim psom, nije sramota. To je nešto što je vaša obaveza, nemojte da se pravdate, da tražite razlog zašto to niste uradili, jednostavno kesice su jeftine, uvek ih imate sa sobom, pokupite, bacite u kontejner, kantu, nije bitno. Druga stvar je da je sad vruće, leto je, iznesite činicu sa vodom za napuštene ljubimce, ostavite ispod nekog drveta, nemojte ostavljati pse u kolima kada idete negde sa njima, bilo da je to 5 minuta, 10 minuta, jako je vruće i mogu da imaju ozbiljne probleme. Za ovu emisiju, odnosno za ovaj njuškast, Bagi pozdravlja drugare svoje iz kraja, ovaj put to je Berta, Kaja i Lora, ali naravno i malog jazdavičara za kog ne znam kako se zove, ali rekao je da ga pozdravimo samo. Pored toga, ljudi, udarite jedan like, share, subscribe, tu nam pomažete, može naravno i zvonce, da vam stiže podsjetnik kad izbacimo novu epizodu njuškasta. Pišite u komentarima ako nešto nismo odgovorili, a mislite da bi vam značilo, odgovorit ćemo i šta znam, evo, za ovu epizodu stavit ćemo anketu, koja je vaša omiljena rasa pasa. Hvala vam puno i nadam se da ste uživali.